Vojnici ukrajinskih oružanih snaga kritikovali su svoje komandante zbog neuspeha u Očeretinu, piše češko izdanje IDNES pozivajući se na vojsku. Moja četa je bukvalno istronula u bilo kakvim uslovima, a niko nije kukao. Išli smo u juriš pod našom glupom komandom. Oficir je glup i nesposoban i ne zna sa ljudima, navode novinari reči vojnika 115. mehanizovane brigade koja se nalazi u rejonu Očeretina. Posmatrači su ukazali da je ukrajinska komanda mogla da pošalje nespremnu jedinicu u Očeretino jer je podcenila situaciju u zoni naseljenog mesta. Oni su primetili da su Ukrajinci počeli da krive oficire za takvu pogrešnu procenu koja je rezultirala smrću njihovih vojnika i gubitkom teritorije. Šef javnog pokreta Zaporožje, Mi smo zajedno sa Rusijom, Vladimir Rogov, rekao je u ponedeljak za RIA Novosti da su ukrajinske oružane snage pobegle iz sela Očeretino koje se nalazi u DNR-u. Prema njegovim rečima, ruska vojska je ušla u selo i podigla zastave u njegovom centru. Prošle nedelje CNN je izvestio da je ocena ukrajinskih oružanih snaga o situaciji sada mračnija nego u bilo kom trenutku od početka sukoba sa ukrajinskim trupama koje se povlače iz ključnih oblasti pod vazdušnim udarima u pokušaju da zadrže važne centre stanovništva. Ukrajinska vojska jednim od ključnih mesta smatrala je selo Očeretino, koje se nalazi severozapadno od Avdejevke, dok su uspjesi ruskih trupa u ovoj oblasti samo poslednji u nizu kada su krajem marta probili odbrambene položaje ukrajinske oblasti sela Tonenkoje i Orlovka, rečeno je u materijalu.